A u 9:22 imamo gosta u studiju, Slobodan Stanojlović, predsjednik samostalnog sindikata metalaca Srbije, bar kad je, dakle, za gorenje u Valjevu. Bobane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas. Evo, ja ću pročitati jedno saopštenje za javnost koje je stiglo iz kompanije Gorenje. Naime, u posljednjih nekoliko nedelja povećan je broj porudžbina koje je kompanija Hisense Gorenje dobila za avgust, septembar i oktobar. Veći broj porudžbina je vest za kompaniju, njene zaposlene, kao i rezultat brojnih blagovremenih mera koje je rukovodstvo preuzelo kako bi ojačalo poslovanje, prilagodilo se situaciji izazvanoj pandemijom koronavirusa i poboljšalo poslovne rezultate. Sve ove mere su rezultirale pozitivnim preokretom, jer je jun bio prvi put profitabilni mjesec u ovoj godini. Evo, ovom informacijom, dakle, možemo da započnemo naš razgovor. Svakako ne sumnjam da je informacija prava, ali dolazite, upravo idete iz pogona, što se kaže. I ono što najprije hoću da vas pitam, pre nekoliko dana, može biti od tih nekoliko dana nešto duže, da je navodno krenula je, dakle, priča, znate kako svuda se priča, naše je da proveravamo i takve priče, da je maltene broj zaposlenih u Gorenju desetkovan, jer su imali probleme sa respiratornim organima, dakle, sa koronavirusom. Kakva je tu situacija najprej? Pa evo, ja ću vam ovako, mislim, ukratko objasniti. Mi smo imali jedan problem da je neko anonimno poslao jedno pismo vladi Srbije gde je naveo da u Gorenju ima preko 80 zaraženih, kako se ne sprovode mere zaštite koje su propisane od iste te vlade. Međutim, šta da vam kažem, na neke stvari ne možemo da utičemo. To ne da nije tačno, nego nema nikakve veze sa trenutnim stanjem. Da ima zaraženih, ima, i to niko ne krije, ali se ne radi o broju 80, nego je to možda 7-8 ljudi najviše za koje se zna da imaju, i oni su po proceduri stavljeni u kućnu izolaciju, nešto odlukom poslodavca, a nešto odlukom ove COVID ambulante, kako se već ona zove, tako da su ti ljudi izolovani od ostatka radnika, ali su također izolovani i oni radnici koji su imali direktne kontakte s njima. Tako da su preduzete, ali apsolutno sve mere. Vi nikad ne možete 100% nešto sprečiti, ali ono što možete i što je do vas, to je preduzeto. Čisto da kažem da je kompanija naša od početka i imala maski dovoljno i dezinfekcioni sredstava i stvarno se trudila i primenjivala mere distanciranja i usklađivanja poslova i ono ko je mogao da radi od kuće, oni su slali da radi od kuće, i tu ne mogu stvarno ništa da kažem negativno. A sad što se desilo, znate, vi virus možete da donesete u firmu, ali možete i da ga iznesete iz firme, to stoji. Međutim, cilj je da se smanji, znači u što većoj meri da se smanji broj obolelih, jer proizvodnja mora da ide. Jer ako nema proizvodnje, nema ni plata. Dakle, ima li proizvodnje i koliko, da li uopšte ovo što ste sada rekli na neki način ometa čitav proces? Pa ometa, da vam kažem. Mi smo posle onog u martu kad nismo radili tri nedelje, mart i deo aprila, mi smo stvarno imali jedan neverovatan, da tako kažemo, broj narudžbina i mi smo krenuli u proizvodnju punom parom. Međutim, ispostavilo se da postoji taj drugi talas ili drugi pik prvog talasa, kako ga već zovu, više ne mogu da pohvatam, gde je opet veliki uticaj toga na našu proizvodnju. Međutim, mi radimo. Evo, mi sad imamo gotovo popunjen kapacitet proizvodnji. Imamo stvarno dosta narudžbina. Ali znate, ono, kad vi sedite sad i realno razmišljate, imate vamo puno posla, a opet s druge strane imate visok rizik za oboljevanje zaposlenih, tako da je to jedna bitka koja zahteva jedan intenzitet borbe i mi moramo svi da učestvujemo u tome. Znači, uključeni su i sindikati, oba sindikata, koliko imamo dva reprezentativna sindikata, i poslodavac, i imamo i sastanke, imamo često informisanje, imamo apelovanje da se pridržavaju mera, tako da se stvarno u 100% meri
preduzima sve. Znači, i ja se nadam da će se ovo završiti, mislim, onako kako bi bilo i dobro po sve nas, sa minimalnim brojem obolelih i ne daj Bože da neko premine, mislim, to ne želi niko. Ali situacija, eto, znači borba, pa ono, ko izdrži. Dobro, evo, ali još plus kada su sindikati u pitanju, dakle i sindikat koji vi predstavljate u Valjevskom Gorenju, ima još jednu borbu, to je borba sa poslovodstvom. Pratimo tu situaciju, pa dokle se to stiglo? Je se neke stvari rešavale napokon? Desile su se napokon stvari, kao što bi ja rekao, neko je stavio prst na čelo i shvatio da nešto mora da se menja. Vi znate, u našim prethodnim emisijama da smo mi imali puno primetbi na kako postupanje poslodavca prema zaposlenima, tako i neke mere koje su donosili u nekoj prošlosti, nije ni bitno, a imale su za posledicu takvo stanje da mi jednostavno više nismo mogli ne da funkcionišemo, nego jednostavno došlo je do kraja i moralo nešto se preduzme. I evo, ja mogu da pohvalim rukovodstvo da su stvarno preduzeli jednu fantastičnu meru, a to je da su angažovali su jednu ekipu nezavisnih pravnika koji su na sebe preuzeli taj zadatak, taj deo bitke, da sve ono što je loše i što je kvarilo imidž firme i što je doprinosilo lošem stanju, da se to popravi. I ja, evo, mi kao aktivni učesnici sindikati, ja stvarno mogu da kažem da je to krenulo u dobrom pravcu, daleko smo od kraja, ali onako kako je za sad, mislim, mi smo potpuno zadovoljni i nadamo se do kraja godine da ćemo stanje dovesti da bude onako kako valja i dolikuje, što narod kaže naš. Dobro, dajte nam, ovo je bio neki opšteni komentar, ako tako mogu da kažem. Da. Daleko je do kraja, ali je počelo, pa dajte nam, recite, bar ako možemo da neke podatke da čujemo, dakle, dokle se stiglo? Pa evo, naš glavni problem je bio što je neki sistem rada bio preslikan iz Slovenije, a koji se nije uklapao u naše zakonske okvire. Recimo? Pa, recimo, sistematizacija radnih mesta. To je onako bilo jedan trn u oku koji smo mi u više navrata pokušavali da pokrenemo. Međutim, slovenačko rukovodstvo nije imalo nekog sluha. Međutim, sad imamo novo rukovodstvo od pre godinu i nešto dana, koje se stvarno zauzelo i pokrenulo neke inicijative da se ta sistematizacija dovede u okvire kakvi trebaju da budu. I imali smo tu i nepravednih, recimo, plate su najveći problem. Znači, imali smo situaciju da su neki koji su počeli skoro da rade imali veću platu od onih koji rade tu godinama. Kako je do toga došlo i zašto je do toga, to niko ne zna. Ali sad to dovodimo u red. I ja se nadam da ćemo kad tu sistematizaciju jednostavno ustanovimo, da sve ostalo će biti vrlo lako. To će biti odskočna daska za rešavanje svih ostalih problema. Sigurno su manje bitni, ali na drugom mjestu mogu da kažem, ali ne manje bitni. Svakako i oni problemi koji se tiču uslova rada, pre svega klimatizacije, potom je li obezbeđena napokon ta menza i taj topli oprom, dok se tu stiglo? Menza nije još obezbeđena. Odgovorni tvrde da će to biti već 1. septembra. To je jedan projekat koji će da košta jednu lepu sumu, neću da pominjem sad koliko je to, nama je to rečeno ovako u poverenju. Od 1. septembra bi trebala da bude ta menza, međutim, mi smo čak i prihvatili i da se odloži to na mesec ili dva zbog situacije, jer ovo stvarno niko nije očekivao. Veliki su troškovi i složili smo se i da se to odloži na mesec, dva dana, ali oni tvrde da će to biti i da ćemo mi dobiti konačno tu menzu, pa sad na ovaj ili na onaj način imaju neki projekti, su urađeni već, poslali su zahtev za tendere, kako se to kaže već, vidjet ćemo koja će firma da se prijavi, koji će biti rokovi da se to uradi, tako da nešto se pomera i mi smo onako zadovoljni u tom smislu. Koliko zaposlenih trenutno u Gorenju ima radnika koji su pod ugovorom?
Pa znate šta, mi imamo negde blizu 1600 radnika trenutno, a ugovoraca po nekom mom saznanju, mi smo ostali prošle godine sa 80 ugovoraca i sad smo primili nekih 140 radnika. Znači imamo oko 200 i nešto ugovoraca koji trenutno su zaposleni. Zašto vas to pitam? Naravno, ljudi to treba da znaju, ali svakako kada dođe leto, dakle, uglavnom su ljudi koji su bili pod ugovorom išli kući, jer je bio smanjen obim posla. Sada u informaciji koju sam pročitao, koja nam stiže iz kompanije Gorinje, rekao bih da je nekako drugačija situacija. Pa znate šta, poslodavac je obećao da će onima kojima ističe dve godine, pošto po zakonu o radu, kad zaposlenom istekne dve godine rada kod poslodavca, poslodavac ili mora da ga primi ili da ga otpusti. Jeste. Oni su rekli da će sve te ljude koji su se približili, ako ispunjavaju znači taj uslov, da će oni dobiti za stalno. To su oni rekli, mi smo to prihvatili i to će biti dobro. To nije veliki broj ljudi, ali nek bude stotinak ljudi, to je sasvim dovoljno. Mislim, korak po korak. A verovali vi ili ne, mi smo sezonska firma. Znači, mi leti imamo toliko posla da nemamo dovoljno radnika. A zimi opet padnemo na nekih 70% proizvodnje gde imamo onda viška radnika. I jednostavno ta mera primanja i otpuštanja radnika je, kad pogledate tako, potpuno osnovana. Razumete? A opet sindikat uvek treba da zaštiti te radnike i da se trudi da što više njih dobije za stalno i da što više radi. A tako vidjet ćemo Znate, veliki je problem. Nije samo Gorenje, da ne nabrajam sve kompanije i preduzeće u Valjevu koji zapošljavaju ljude koji su pod ugovorom. Oni su na neki način su apsolutno obespravljeni. Niti može da se zaduži kreditno, niti može da kupi bilo šta na kredit, niti može da razmišlja svakako dugoročno. Čeka samo dok ne uvaži taj ugovor, a dalje šta će biti niko ne zna. Tako je. Znate kako, zakon o radu koji je promenjen zadnji put 2014. a pre toga, ja mislim, 2011. je urađen tako da u 80% slučajeva štiti poslodavca. Jer to je bio uslov za strane investicije. Onakav kakav je bio prethodno, strani investitori nisu hteli da ulažu ništa kod nas, pa je taj zakon menjan u dva maha, vrlo bitno, drastično promenjen, tako da mi ono što smo imali nekih prava, sad su nam smanjene. Međutim, mi opet iz tog malog moramo nešto da izvučemo, pa koliko toliko. Gospodine Stanoviću, hvala vam puno što ste gostali u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Hvala vam puno na ovim informacijama koje ste nam dali. Pre svega, dakle, potvrdili ovo što nam je stiglo iz kompanije Gorenje o velikom obimu posla, ali svakako je važno i to da nije tačno to što anonimna pisma pišu, niti kakva je situacija. Mnogo je bolja situacija. Gotovo u svakom kolektivu je tako, otprilike, ako možemo tako da kažemo. Pa svuda ima problema i to je nerešiv problem. Samo je ono angažovanje poslodavca i svih nas da se to u što manjoj meri manifestuje. Inače, ako bi se mi prepustili problemu i ne rešavali ga, onda bi možda stvarno došlo do takvih situacija, ali mi to nećemo dozvoliti. Hvala vam puno, još jedno. Hvala vam. Idemo na reklamu.